U seriji emisija posvećenih roditeljstvu, porodici, podizanju dece i srodnim temama, do sada smo mogli da čujemo brojna mišljenja i iskustva. Bilo je tu i glumaca, i reditelja, i poslovnih ljudi, i sportista, pisaca, i stručnjaka za PR i marketing, ali nismo imali ni jednog blogera. Bar ne do sada. Doduše, naš današnji sagovornik odnedavno je počeo da se bavi i marketingom, iako je primarno mašinski inženjer, ali se može slobodno reći da je pažnju na sebe privukao blogom Dva i po dečaka, koji je počeo da piše pre 5 godina i u kojem vrlo otvoreno govori o svim svojim roditeljskim doživljajima i dilemama. Pa da, negde je bila ideja da u stvari predstavim roditeljstvo iz ugla jednog tate i kada sam krenuo to da pišem, uopšte nisam imao neke preterane ambicije da će to da bude ne znam koliko čitano, prosto je bila potreba neposredno pred dolazak mlađeg sina Viktora i onda u stvari krenulo pisanje kad je on došao na svet, negde sam osjećao potrebu da podelim te emocije. A ispostavilo se da je to vrlo zanimljivo, možda ne sa aspekta koliko ja pišem ili kako ja pišem, nego i sa te strane da nije česta situacija da se očevi hvale, pišu ili već komentarišu roditeljstvo, tako da je to doživjelo onako jednu potpunu ekspanziju. Završilo se da sam imao prilike da sarađujem sa UNICEF-om, a sve ovo je kovečeno i stavljeno u okvire knjige, jer moja mama i Ana, moja supruga, njen tata nemaju internet i onda smo morali sve da odštampamo. Tako da je to dobili printanu verziju i bio sam iznenađen i onako bilo je poziv od medija, eto da je neki otac rešio da podeli razmišljanja, strepnje, iskustva i svih ostalih stvari. Tako da je to jedno onako poprilično zanimljivo iskustvo. Jel znaš ko više čita, mame ili tate? Pa, jednako. S tim što znam da postojete neke Viber grupe tata gde sam isključen, ili kao bilo je, jel ti stvarno praviš one lepinje protiv kao ovih nekih stomačnih tegoba, kao da ono, supruga me citira tebe kao, da? Ne, to su obične priče samo iz ugla jednog tata gde bude mesta i za Juventus, i za AC/DC, i za Ligu šampiona, i za roditeljstvo. I uopšte nije tajno, niti se libim, to kažem, uživam u svemu tome. I onako, deluje mi čak i nestvarno kada neko misli da gubi nešto time, ne znam, tu neku muškost ili neku priču. Kada pričaš o roditeljstvu ili kada si posvećen otac, ja to uopšte ne doživljam tako, potpuno doživljam. Jesi li imao takve reakcije? Da, i to je negde čak i učestalo i negde sam se, nisam to ne znam kog intenziteta, ali tačno vidim da je ono kao, ja sam neko ko zaista voli da provodi vreme sa njima, čak i u poslu, pošto sam bavim se kreativnim delom posla, marketingom, onda nekad su mi oni inspiracija, jer način na koji oni interpretiraju, doživljavaju stvari autentičan i mi smo to odavno zaboravili, kaže mi, mislim da nas starije. I časna reč, evo, u stvari, najviše onda gledam utakmicu sa njima. Imam statistiku da kada gledam sa njima, Juventus imam pozitivan skor. Inače, kad si pomenuo Juventus, uspeo si to već uveliko da preneseš i na Luku i Viktora. Vidim da imaju i lutku Del Piera i neki tepih štalije pa, sa znakom Juventusa. Da, oni koji su blizu nama, porodici, uopšte to nije insistiranje. Ja su stvari ništa ne foliram pred njima. Znači, to je, ovde se sluša rock and roll, ovde se prepozna AC/DC, ovde su te stvari, ja i tako jednako gledam futbol i sa strašću i kad oni krenu da priču dok treba utakmicu, zamolim ih vrlo diskretno ili manje diskretno da napuste prostoriju i u stvari to je to. Ja svoju strast i svoju ljubav i sve što je bilo ono, i pre njih sam ono, dobar deo toga zadržao i to su negde usvojili, tako da im klinci od 5-7 godina koji znaju pesme Ona zna, Budimo se uz U grupu, a potpuno prepoznamo AC/DC. Kažeš da nisi ništa menjao, nikakve navike zbog njih. Da li ipak primećuješ sad tu neke drugačije stvari kod sebe? Kao neko koja završi mašinstvo i ko onako percipira stvari poprilično, treba mu objašnjenje. I onda kad sam čuo da je definiciju da je kao svemir beskonačan. I kao šta ti misliš, šta znači to svemir beskonačan? I nisam mogu, moja glava to nije mogu da percipira. Onda je došao Luka, pa sam potpuno shvatio. Pa došao Viktor, pa sam shvatio što znači duplo beskonačno. Promenjali su me u smislu, ne ono samo kao roditeljstvo, gde ono, su drugačiji satovi, drugačiji odnos prema vremenu. Ali naučili su me strpljenju, a neke stvari, ali ovo je sad vrlo iskreno, od mlađeg sina učim sad od neke njegove stvari, način na koji on nema problem da kaže da ima problem,
taj kontekst u kome je on neko ko nema problem da bilo šta kaže, bilo šta pita. Pre dva dana je upoznao drugaricu koja mu se jako svidela i tražio da je zovemo da, na rođendan koji ima sledeće nedelje. Bilo je, pa čak i nemam broj telefona. I on rekao dobro. Za 48 sati je došao sa brojem telefona. Sa brojem telefona njene mame i adresom na papiru na kome su bila nacrtana srca. Proste, i po tome uopšte se ono, razlikujemo se drastično, ali to su te stvari. I to je ono, ja to prepričam te dogodovštini, delim i na društvenim mrežama i ovako, jer obogaćuju me čine ovu svakodnevicu kakva god je mnogo boljom, lepšom i šarenijom. E, sve te neke stvari uopšte se ne foliram kada kažem da nekad učim od njih. Tako da su me promenili i u stvari negde svi koji imaju stariju decu upozoravaju me da će doći trenutak kad ima više neće biti zanimljiv i kada će gledati da pobegnu od mene i potpuno sam svestan toga i neću insistirati na nečemu, ali trudim se onda dok se to ne desi da vreme provodimo zajedno i da, ono, da pričam s njima i da se, mislim, neću reći da se upoznajemo, ali da razmenjujemo dileme, priče i sve ostalo. Jedna od velikih dilema u životu jeste da li je važniji kvalitet ili kvantitet. I kao svaka velika dilema, deluje nam kao nerazmrsivo klupko. Ipak, mi smo pokušali da se uhvatimo u koštac sa tim pitanjem iz roditeljskog ugla. Jedno od glavnih pitanja mnogih očeva je kako da više vremena provedu sa svojom decom. U jurnjavi koja podrazumeva borbu s izazovima na poslu ili više njih, s prevozom, s organizacijom života i usklađivanjem svega što treba stići u jednom danu, čini se da je glavna žalba ona koja glasi nedostaje mi vreme sa decom. Možda je vreme da odahnete malo, nekada je i 15 minuta, ali divnih 15 minuta za vas i vašu decu važnije nego ceo dan. Kvalitetno vreme sa detetom se ne meri satima, znači to je nešto što mi svi znamo i to je vrlo važna stvar i vrlo često kad mi reflektujemo našu ulogu, roditeljsku ulogu, vrlo često u stvari polazimo od toga da vremenski nismo bili dovoljno. U stvari mi znamo da iz literature da nekad i 15 minuta kvalitetnog vremena sa decom u stvari njima mnogo znači i mi smo, znači to igranje sa decom, posvećivanje pažnje od najranijeg uzrasta prosto je nešto što nije puno vremena vremenski, ali mora da bude svakodnevno i to znači da smo tu za njih, da smo prisutni za njih i da u stvari šaljamo sve one poruke njima koje njima omogućuju sigurno detinjstvo i stvaraju osjećaj sigurnosti. Igre sa ocem umeju biti za nijansu grublje i, ako mogu reći, agresivnije i slobodnije od igri sa majkom. Dete tada otkriva nove stvari, ono sebi pruža mogućnost da proba, da širi granice, da se u nekim stvarima oseti uspešno ili možda neuspešno, ali kada doživi frustraciju, da uz podršku oca pokuša ponovo i ostvari cilj. To nam deluje nebitno kod bebe koja možda ima 6 meseci ili 9, 12 i pravi prvi korak ili prvi put puže, ali to će se sutra odraziti na njegovo ili njeno samopouzdanje, na uspeh u školi, na sigurnost u sebe, na postavljanje viših ciljeva. Idemo u sve parkiće po kraju, traže se tobogani, tobogani su sada najinteresantnija stvar, penje se, uči kako da se penje na one veće, postaju mu i druga deca interesantna i ta neka interakcija sa njim kada mu neko ne da igračku, kada se desi nešto što on ne očekuje da mu se ovaj desi, to je dešava mu se prvi put, mislim su to neki jako interesantni trenuci. Mi dalje u stanu, mislim, igramo se, volimo zajedno da čitamo knjige, da slušamo muzičke knjige, znači to su neke aktivnosti koje su zaista super i nas dvojica često volimo da se igramo, da se sakrivamo po stanu gde on onda ide i traži me i onda se svaki put iznenadi i to je na primjer nešto što baš nas dvojica volimo da radimo. Pokušavam da dete bude što samostalnije, da samostalno savladava probleme. Makoliko vremena bilo potrebno, ne pokušavam da skratim vreme učenja tako što mu ja pomažem. S ćerkom sam se više igrao loptom nego sa sinom. Sa sinom se više igram avionom, dronom, nekim igračkama, znači koje ne zahtevaju
baš fizičku aktivnost, već učestvujemo u nekoj vožnji. Uglavnom se upotrebljava neki uređaj. Sa Varijom sam više šutirao loptu nego sa sinom. Pa jednostavno, roditelj se promenio. Tad sam bio odmorniji nego što sam sada. Stariji sam. Pa mi inertnije te igre bolje ležu. Mislim da je veoma važno da roditelj negde prepozna kapacitet i prepozna osobenosti svog deteta i da onda pomogne detetu da ono te svoje potencijale razvije, kakvi god da su oni. U razgovoru s Dejanom Patakijem, diplomiranim mašincem koji je završio u pisanju blogova i marketingu, stali smo kod toga koliko je veliki povratni uticaj dece na roditelje. Ali samo ako im dozvolite, insistirao je on. Dokle je tebe dovelo tvoje pisanje? Zanimljivo je da neko ko je studirao mašinstvo završi u... Ta potreba da se izrazim i da kreativno negde artikuliše svoje misli, gde su oni bili inicijatori toga, je prouzrokovao time da otvorim marketinšku agenciju. Tako da verovatno je, možda je to posledica svega toga. Ta iskustva i to deljenje i to neka priča da sad, kako kažem, to kad sam krenuo da pišem, Luka ima 2 godine. A danas sam tu knjigu čitao. To je onako, to je privilegija. Tako da sa te strane je onako jedna istorija, neki trenuci, neke emocije koje su zabeležene i upisane, a mislim da odatle eskaliralo da promenim potpuno profesiju, da se bavim nekim kreativnim stvarima, jer su me 100% sam siguran oni podstakli na to. Kako se snalazite ti i supruga zajedno kao par? Jel negde delite sve ove stavove koje ti sada iznosiš ili imate tu i neka razilaženja i... Pa pošto se supruga se ne pita za fudbalski klub, šalim se. Ne, onako, to je jedan konsenzus, sad govorimo političkim jezikom. A sa druge strane, jako mi je drago, jer supruga je angažovana u društveno angažovanim temama, između ostalog i rodna ravnopravnost i ostalih i sličnih tema. I to onako posebno daje dimenziju njihovom vaspitanju, jer znamo da došlo se iz vrtića da smo počupali devojčice, pa smo imali ozbiljan razgovor. Sa druge strane, da, oni uvide tatu, čak nekad kad gleda Juventus, kogod gleda smešno da uzme i da stokotim i pegle. Znači, tata zna da opere sudove i sprema im doručak i sve te neke stvari. Tako da u tom kontekstu vaspitavamo ih na taj način. I negde smo se, mislim da imamo razumevanje. Još davno nam je jedan prijatelj rekao da je Ana za education, a da sam ja za entertainment. Ali mislim da su se te sad stvari pomešale, pošto matematika meni bliže i te neke stvari. Tako da imamo to neko razumevanje. I iskreno ću reći, negde da neke prosjeke, 10-15 dana da sednemo uveče kada legnem da pričamo oko toga. I čak i ovo koje je bilo sa Lukom i kad je ono polazak u školi, ti komentari su bili šta da radimo. Baš vrlo iskreno, kao šta sad da radimo. Ajde, da li da ovako, da li da onako. I mislim da je to dobro za njih. I sa svim stvarima koje su normalne, manje ili više u nekoj svakodnevnoj vezi, da je ta komunikacija vrlo, vrlo potrebna i vrlo zahtevna, ali neophodna da bi se odrastalo u nekim okej okolnostima. Ili ja nekad bregu na prvu, ona nekad na prvu. Nikad to nije, vrlo često to nije savršeno i sve to i onda je drugo korigovano. Čini mi se da se tu neki obrasci porodični, muško-ženski, dosta menjaju i u Srbiji u 21. veku. Je li ti deliš taj utisak ili sam ja sad entuzijasta sam? Menjuju se, sigurno se menjuju. Imam jako dobro drugar koji ima 2 devojčice, gde njegovi roditelji su tako skrenuli pažnju koliko on provodi vremena sa njima, da su bili iznenađeni. I otac je iz njegove priče bio glava porodica koji kad dođe kući s posla da u radionicu nešto radi, popravlja, ono, znači, okej priča za ono vreme. On ima 2 devojčice, provodi puno vremena s njima, napolje igra se, sad kaže, ne igra se s lutkama, ali je tu s njima, vodi ih na neke rekreacije, na ples, no. I da je čak od svojih roditelja čuo da su oni iznenađeni kako se on tako ponaša. I to sad ne sa nekom kritikom, kao prosto su iznenađeni. Tako da mislim da se taj neki obrazac menja, ne mogu da kažem da je to svugde, ali siguran sam, imam nekoliko drugara koji imam po 3-4 dece, oni čak nisu se ni pitali, pošto moramo da uključim roditeljstvo, jer ne mogući logistički to ispratiti, ali da,
Da, menja se ta neka priča i ja sam siguran da to samo može biti pozitivan trend. I pogotovo iz ovog aspekta, baš na primjeru tog drugara koji je otac koji podiže dve devojčice i na primjeru našem, gde podižemo dva dečaka, gde postoji ta neka priča, nego ravnopravnost i tim nekim stvarima i da je to, potpuno okej. Okay. Ja mislim da ta neka priča tranzicije i svega ostalog, pa su u toj nekoj novoj ulozi su se snalazile majke, žene, negde je valjda došlo i novo, kako kažem, reakcija na to sve je taj neki kontekst očeva i postoji grupa na Facebooku u Novom Sadu Mame Novosađanke, a postoje tata Novosađani. I ta neka priča koja se takođe razmenjuje informacije je kao šta igra u bioskopu, govorim neko vremenu pre korone, da ono je kao rezervni deo pecanje do tih nekih saveta. I mislim da je to je ono, refleksija svega ono što se menja i siguran sam da očevi i da je to jedan novi kontekst u društvu. Imam u okruženju puno i prijatelja i ne mogu da ne spominju i ono, Marka Dražića i tu jaku priču. Jer on, ono, je otac dve devojčice i on gleda mi njihove neke objave i ono, poznajemo se i to je to. To je taj kontekst koji može se pogleda samo iz ove perspektive i verujem da će deca koja odrastaju u takvom okruženju pod tim uticajem još dodatno tu neku lestvicu pomeriti ka nekom izjednačavanju. 2020. godinu u celom svetu obeležila je pandemija koronavirusa COVID-19. U neverovatno kratkom roku promenila nam je živote kako to nismo ni mogli da zamislimo. Jedna od tih promjena jeste i školovanje na daljinu. Kako smo se u tome snašli? Pandemija koronavirusa svima je promenila život i svakodnevne navike. Veliki broj roditelja je radio ili i sada radi od kuće. Deca prate nastavu na daljinu, odlaze u školu po smenama i čini se da je život porodica sa decom školskog uzrasta još komplikovaniji nego ranije. Korona je svima izazov, to je sad neko novo stanje o kome nismo imali baš neku predstavu. Ako se to onako posmatra kao jedna krizna situacija, kao što jeste, onda svaka kriza u stvari pruža priliku da se stvari poprave i da se pokvare. Poseban izazov je, na primjer, ne znam, školska deca i deca koji su, recimo, predškolskog uzrasta ili to da li svako ima dovoljan broj, na primjer, ne znam, računara, da dvoje, troje dece može da prati nastavu, da li imaju dovoljno prostorije u kući da mogu da se sklone jedni od drugih, da ne budu non-stop zajedno, zato što bez obzira koliko se svi vole i cene, svakom treba malo privatnosti. Tako da, i to je opet, u stvari, zavisi kako je sve izgledalo pre i samim tim različiti faktori mogu da utiču na to kako će to izgledati tokom i nakon korone, pošto valjda će ovo nekad i proći. Tokom korone je najteže bilo, verovatno kao i većini, ta izolacija, pre svega dece. I njima je baš bilo, to je proleće, stiglo lepo vreme, oni su visile na prozoru i svakodnevno gledale i pitale se kad će moći da izađu napolje. Mi smo radili, malo smo išli do posla, malo smo bili to online. Krenula je bila i škola, starija ćerka u školi, mlađa je jednostavno stao i vrtić, ali starija je krenula vrlo brzo online škola. I praktično smo u nekim trenucima su sva tri laptopa koje imamo bila zauzeta, plus tablet sa mlađom koja je gledala tamo neke crtače i serije. Tako da sve se svelo na internet. Irina ide u treći razred. Voli školu i učenje joj ne predstavlja problem, ali je podrška roditelja povremeno dobrodošla, naročito tokom nastave na daljinu. Uključen sam i kad je bila online nastava, recimo, funkcionisalo je tako što je učitelj slao nama materijale propratne, pa sam ja to štampao, donosio, znači u tom smislu sam uključen. Ona je dete koje voli školu i to sam shvatio, nije isključivo samo zato što voli da uči, naprotiv, voli učitelja pre svega koji je jako zabavan, i voli drugare. Mislim, i to je nedostajalo. Mislim, to se videlo i baš je pred kraj školske godine baš bilo teško da prati nastavu, jer je to valjda
suoparno je, ipak jednosmerno je. Neko ti nešto govori i sad ti treba da zapisuješ. Ne možeš da, nije interaktivno, ne možeš da postaviš pitanje i čak i to što ne razumeš, nema ko da ti odgovori. Period vanrednog stanja i izolacije svima je bio izazovan, a članovi ove porodice vratili su se zajedničkim kućnim aktivnostima u kojima svi uživaju. Malo se sve usporilo, znači taj život koji je bio uvek u nekim akcijama, u jurina sekcije, jurina poslove, sve te neke aktivnosti dečije, da se sve to isprati, odjednom se sve to onako usporilo. Shvatili smo da smo počeli više se družimo, da igramo društvene igre, karte, ne znam, bez straha do šaha smo igrali i tako, neke društvene igre koje smo imali. Praktično smo negde poštedili moje roditelje, prestali smo tamo da idemo, da ne bi njih zarazili. Uvek sam imala utisak, odnosno poverenje u Nena da će biti tu, da će učestvovati, nekako je i od starta, kad smo krenuli pričamo o porodici, se videlo da je spreman, da mislim, ženu očekuje, da baš voli, voli ideju uopšte da ima svoju porodicu. Ja nisam tu toliko koliko je on. I on sve to, da kažem, preuzme i vodi brigu o tome i više je angažovan i ima više ideja, znači mnogo. Mislim, znači meni, što znam da brine o deci, a znači i deci svakako. Pandemija je promenila način obrazovanja dece i svakodnevne navike porodica. Kako smo se u svemu tome snašli i mi, i nastavnici, i deca, pokazat će vreme. Došli smo do treće trećine razgovora s Dejanom Patakijem i nastavljamo da otvoreno pričamo o svemu vezanom za roditeljstvo. Dotičemo se sve prisutne teme u 21. veku. Balansiranje posla i roditeljstva. Ta tema je fantastična, pošto često, eto, to je te razgovor s suprugom. Koliko često muškarac dobije to pitanje? Kako usklađujete roditeljstvo i posao? A to je pitanje najčešće upućeno u stvari ženama. Ali eto, evo ja ću, evo, menjamo te stvari. Da, to je uobičajena tema i to je u stvari onako ogroman pritisak. Ali verujem da ono kad se odrede prioriteti, šta bi menjao? Ako ovo vreme koje imam s njima i ove njihove godine i ovo njihovo i prvo prohodavanje, prvo pogađanje noše i prvo piškenje i prvo izgovaranje reči, to je nezamenljivo. I znam da to nije uvek lako, da sad neko može na uštrb neke ekonomske zavisnosti bilo čega. Ono što ostaje samo kao nit koja bi trebalo da poveže od one noše do ovog daljeg dela, ja verujem da je to poverenje i da je to jedina, mislim nije jedina, kao da je to osnova. Iako se to poverenje izgradi u ovom sada periodu, a gradim ga, čini mi se, pokušavam nekad da ne zlupotrebim ono što meni kažu. Ako mi dođe iz vrtića i sad iz škole i kaže da je nešto bilo, ja nisam dilemu da mu kažem da sad podignem frku, nego da iskuliram. Ako podignem frku, brzo će zaključiti da možda mi to ne kaže. A opet da ne iskuliram zato što ako nešto nije valjalo, treba mu kažem da to ne valje i to je taj ono, to je svaki dan. To je balansiranje. Ali ako se to neko stekne poverenje i trudim se da napravimo tu priču, nadam se da će to biti tako, da ono, okej, tati, mami, možeš sve da kažeš. I kad je frka, pa ćemo da imamo šta ćemo radimo s tim. I ono, negde, bilo mi je sad super scena, bila neka frka, bila neka, bilo jasno, njemu pretio će da dođe, nisam viš znao šta kaže, doći i policija i sad će da bude, nisam viš šta nam kako. I mlađi je došao i rekao je komšijama dole, kao sad će tata će da doći policija i sad mi to prolazimo, Luka i ja, i ovo je bila policija. I ja njima izgovorim, šta vas briga, Luka, moj sin, to je naš problem. I mi ulazimo u lift i sad imam scenu gde je Luka nešto radio pogrešno, znači on je ono, nagrabusio je i ide onako povijenog repa i sagnute glave, ali jedan put ga je tata odbranio i on je ovako gledao u mene i sad to je taj moment u kome kao, nisam to radio smišljeno, potpuno tako slučajno, ispalo bilo mi kao šta vas briga, i kao tutem, ali, da ga kao tata brani, da je to neki naš odnos, da je to nešto. Ja sam video neke, ono, u njegovim očima neke potpuno nove emocije i to je to kao, okej, zabrljao si, ali si, ono, branim te kogod bude mogao. Da. To uspostavljanje granice je strašno važna tema i večita tema. To. Dok god su deca tu.
i sigurno ću bezprepotno pogrešiti. Pa naravno. Naravno. To što sam ja radio roditelj, to da oni meni sad urade, ja ne znam šta bi radio. Ali to je taj ciklus. I baš to, ono, prepoznajem sve te stvari i razmišljanja i neka ponašanja. I sada sam u godinama u kojima se sećam kako su moji roditelji imali kad su imali godine kako imam ja, znači to, ja sam bio stariji pošto smo ranije dobili, ali taj ceo kontekst mi je jasan, dobija sve o svoje objašnjenje i ono kad ti neko kaže, ono kao, vidjet ćeš ti jednog dana, koliko god to meni bilo beskonačno daleko sa tih nekih 18, 19, 20, tačno se vraća kao ono, tako da ako nekad bude ovo Luka gledao, sine, sve će ti se vratiti. Daj Bože da ti se vrati. Sljedeći njihov podcast, ja to već vidim. Pošto imaju tablet, to je potpuno su negde, videli su kako izgleda medijski deo i oni to već prepoznaju, tako da je potpuno logično da možda nastavak dva i po dečaka bude podcast od jednog od dva i po dečaka. Da, to bi bilo logično. A jedan od ovih stariji od ta dva dečaka je počeo i sam da piše, jel da? Da, po njegovom to kreativnost, to je beskonačno. To je, on je počeo da smišlja svoj roman. Smišlja svoj roman, crte svoje stripove, mlađi smišlja svoje pesme i negde to valjda odsustvo. Trudimo se da im taj digitalni deo života će ih sačekati svakako i onda ih držimo na nekoj distanci. Ne, znaju za mobilni telefon i dobili su tablet kad je krenuo školu, dobio tablet. I onda mi je to ostavilo prostora da on piše svoj roman i ti si bio jedan od prvih ljudi koji je pročitao van porodice, deo toga. Da, on sa 7 godina piše, smišlja svoje priče, zaplete i ostale stvari, tako da je to negde, verujem da, ima, da je to posljedica svega ovog čemu smo pričali do sada. Mnogo ti hvala još jednom što si nas primio u svom domu i što smo ovako otvoreno i lepo pričali o roditeljstvu i o svim srodnim, a i manje srodnim temama poput Juventusa. Ne znam bilo za temu. Da. Hvala vam.